Ćao svima! Ćao! I dobrodošli u naš novogodišnji klip i zadnji klip u ovoj 2020. godini. U godini, da kažemo, sa dosta turbulentnim dešavanjima. Danas ćemo pričati o stvarima koji ste nas najviše pitali u ovoj godini, o stvarima koje smo najviše pričali sa vama ove godine, nešto što vas je najviše interesovalo ove godine. I nešto što će vam pomoći da kažemo da bolje razumete vašeg psa. Sumirat ćemo sve neke utiske koje smo ostvarili zajedno sa vama i možda nešto novo i saznate. Pa da vidimo šta vam poručuje vaš član porodice. Ajde da pređemo na klip. Sa nama danas tu je i Jovanka. Pored Jovanka tu je i glavni partner Šljapica koja je odsutna. Kao što je poznato, voli da spava. Tako da, opravdano odsutna. Jovanka je štene, kao što već znate, uglavnom naši klipovi svode se na priču i pričamo najviše o štencima. Najviše pričamo o štencima pre svega zato što su oni kao neka prazna tablica koja nije ispisana i ne znaju ništa. Mi smo ti koji ih vodimo kroz život i ono što im mi pokažemo da treba i ono što na što ih mi usmeravamo zapravo kod njih gradi karakter kasnije istog psa. Tačnije, gradimo njihove navike. Kada izgradimo navike koje nama odgovaraju, kasnije će nam biti mnogo, mnogo, mnogo lakše. Verovali ili ne, sve što vaše štene radi, vi ste krivi. Da kažem, svesno ili nesvesno ste zapravo nagradili takvo ponašanje. Upravo to. Zato je, da kažemo, važno da znate šta treba da nagradite, ali isto kao i kako treba da kaznite određena ponašanja. Kada pomenemo pozitivnu motivaciju, gotovo nikom da ne padne na pamet kao kazna ne postoji u pozitivnoj motivaciji. Ili šta padne, izvini Nikola. Obično padne na pamet, a da, pozitivna motivacija jeste to, ono dajemo keksić, 1, 2, 3, najede se, povratio mi je, šta da radim, pa on me sluša samo dok imam keksić i tako dalje. Zapravo, ni to nije samo pozitivna motivacija. Ovo što je Marija rekla je podmićivanje. A ovo što sam ja rekao jeste leptirići, cvetići i nikad ništa loše se neće desiti. Nažalost, sve, kažemo, moramo da ima, znači, u svakom treningu postoji kazna. Samo, kad kažemo kazna, ne mislimo na fizičku kaznu. Ono što najviše ljudi smatra pod kaznu, i to je, da kažemo, glavna greška kada kažemo opšte kazna. Kazna ne mora da bude fizička, tačnije kada radite s pozitivnom motivacijom, nikako nije fizička kazna. O kaznama smo pričali u nekoliko od prethodnih videa kao ograničevanje prostora, pogotovo kada štenci uriniraju po stanu, što ste nas najviše pitali, moje štene urinira, moje štene ovo, moje štene ono, kako da ga naučim da prestane da piše po stanu, pa svuda je piškilo, ovo tepih nije pretvorio se u pelenicu, pelenicu maši. Zapravo, za sva ta ponašanja vašeg šteneta, vi ste krivi. To smo pričali i u ovoj našoj knjigici Moja prva šapa. A vama smo predstavili nekoliko videa kojima smo baš pričali o tom problemu, kako da naučite vaše štene gde treba da piški ili kako da ga kaznite ako konstantno piški gde ne treba. Tako je Jovanka. Jovanka je, da kažemo, isto takav jedan primjer koji je piškila svuda, a sada nemaš imao pelenicu. Ali sve to dođe vremenom i nagrađivanjem tog ponašanja, da kažemo, tog obavljanja na peleni i navođenje. Znači, ako želite vaše štene da naučite da piški na peleni, ne možete samo da mu pustite pelenicu i da se nadate da će ono da piški. Treba da izdvojite barem 2-3 dana gde ćete vi konstantno da gledate vaše štene. Šta rade, u kom trenutku, kada pije vodu, koliko se igralo i da ga bukvalno navodite da dođe do te pelenice i da urinira, da kažemo, i defecira na njoj. Kada se to desi, onda ga nagradite instant, ne pravite veliku galamu, to vlasnici često greške, baš da, to često je vidimo na časovima, vlasnici naprave veliku grešku, jao, piškio je, bravo, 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 i kad kažete to, vi zapravo dignete energiju, kao što sam ja sad Jovanke digao energiju, i ne nagrađujete to što je ona urinirala na pelenici, nagrađujete to što ste vratili fokus na vas, vi ste postali interesantni u tom trenutku i ona dobija nagradu zato što gleda u vas, a ne zato što je urinirala na pelenici, potpuno pogrešno, i većina vlasnika, ono, kada kažemo se, da se čudi, ja dajem njoj, svašta ih dajem njemu, uz puno nagradica, on konstantno maši pelenom. Prevelik prostor. Prevelik prostor je glavni problem, da kažemo, posle ovog neadekvatnog nagrađivanja, zašto vaš pas maši pelenom.
Ili jedna zanimljiva anegdota jeste da zakasnite u nagrađivanju. Ti, primjera radi, vaše štene je obavilo nuždu na pelenici i već je, da kažemo, sišlo sa pelenice, granulo dalje i vi onda trčite, uzmete nagradicu, čak grljaju one nagradicu u neku posudicu ili se čuje ovaj zvuk metalnog poklopca i vraćate se da nagradite i vaše štene vas onako gleda, da kažemo, vlasnici opisuje, raduje vam se što mu dajete neki keksić ili granulicu. Od nema pojma zašto ste ga nagradili, samo zna da je dobio nagradnicu od vas. Znači, to je ono zapravo kašnjenje u nagrađivanju ponašanja koje smo želeli, a zapravo smo želeli da nagradimo to što je obavilo nuždu na pelenicu. Znači, pravi tajming je u trenutku kada obavlja nuždu na pelenici. To je jedan od glavni, jedan od videa koje smo baš i snimali. Mislim da se zove pravilo 3 sekunde ili da. Česte greške, 3 greške u treningu, gde smo baš pomenuli to pravilo 3 sekunde koje, kada imate štene, bukvalno nezaobilazna stvar. Kasnije to možete malo da odugovlačite, ali u početku, kada počinjete, ako želite tako, verujte mi, vaš pas će vas slušati baš tako, nikad vas neće slušati. Da bi sve to prevenirali, morate da budete brzi, baš kao što je Marija rekla. Da. Evo, Šljokica nam prespova u 2020. godinu, čujete možda da hrče, oprostite ovaj, na tom zvuku, ali to tako slatko delo. Ona se veoma naodmarala. Da. Ma da lažemo, dosta se naradilo jer dosta nam pomaže baš kod štenaca i njihove socijalizacije koje je, da kažemo, sa Šljokicom i sa Brikom koji trenutno odmara, isto kao i Šljokica, da. Nam dosta pomažu. Ali, sljedeća stvar koju ste često pričali, da kažem, možda jedna od najgledanijih videa na našem kanalu, jeste zašto moje štene grize i kako to da sprečite. Nevjerovatno je koliko vlasnici, pogotovo vlasnici štenaca, muče, da kažemo, muku sa ovim grickanjem. Jednostavno, glavni problem svega ovog jesu neadekvatne igračke. Neadekvatne stvari, a opet i da kažemo, nemate kontrolu prostora. Vašem štenetu je dopušteno sve, a kad je vašem štenetu dopušteno sve, dobit ćete normalno uništavanje stvari. Ono što mi volimo da kažemo, nas nije toliko bitno da te stvari koje vi imate uništene u tog momentu. Najveći problem jeste da vaše štene može da se povredi. Upravo da. I onda imamo bukvalno veću daru nego meru zato što niste hteli da ograničite prostor vašem štenetu, a pritom vam je još dosta stvari mnogo otežano, počevši na primjer od samog tog uriniranja po stanu, vam je automatski otežano ako nemate ograničen prostor. Upravo ono što kažemo, znači bolje da kažemo da sprečimo, ta prevencija nam je najbitnija i u treningu da kod pasa, da, znači da ne dođe do toga, znači nebitna je. Ako uništi nove cipele, kožnu jaknu, ne znam, dijamant, neki kristal ili bilo šta polomi, znači to je totalno nebitno, sve to možete da kupite, ali ako se povredi, ako završi kod veterinara sa nekim, da kažemo, stvarima u svom digestivnom traktu, onda je to veliki problem. Znači, mislimo na vreme i gledamo šta zapravo našem štenetu treba obezbediti za žvakanje, a čime ne bi trebalo da se igra. Baš zato smo i pričali da je glavni protivnik svakog, da kažemo, šteneta jesu krpene igračkice. Nemojte vašem štenetu davati krpene igračkice, jer ako mu dajete krpene igračkice, učite ga i podstičete ga da gricka mekane stvari. Mekane stvari mogu biti čarape, patike, pertle, papuče, vaša odeća, vaša pidžama, bukvalno sve što je sačinjeno od tkanine, prekrivači, jastuci. To sigurno ne želite da vaše štene grize i da žvaće, da ne bi grizlo i žvakalo, nemojte mu davati plišene igračkice, njih ubacite kasnije. Kasnije ga ono neće uništavati. Jednim delom, osim što je grickanje, kao što smo prethodno pričali, bitno za njih, pored tog bitnog za njih, jeste grickanje jer menjaju zubiće. Period do 5-6 meseca jeste da kaštenci menjaju najviše zubića. Tačno, menjaju zubića, imate prvo mlečne zubiće koje rastu, da kažemo, drugi, treći mesec, tu završavaju oni i onda krene njihovo menjanje. I sad, kod svakog psa je individualno. I to sad, do 6-7 trebali bi svi da se promene. Ako se ne promene, pravac kod vašeg veterinara i da vidite s njim šta vam je dalje činiti. Upravo kada je Nikola rekao, izbjegavamo krpene lutkice. Da, izbjegavamo u periodu kada štene menja zubiće. Ali, postoji trenutak, da kažemo, u periodu odrastanja šteneta kada su te krpene lutkice dozvoljene. One su dozvoljene zapravo kada promeni zubiće, znači sve, da kažemo, sve zubiće, celokupno zubalo psa,
i imamo trenutak do trenutka kada pre nego što krene zapravo da menja zubića. Znači to je onaj period kada je sa majkom, zapravo sa Kerušom u odgajivačnici ili negde da kažemo drug do nekom odgoju. Znači tada možemo dati štenetu te krpene lutkice do trenutka kada krene da menja zubiće. Kada krene, onda sklanjamo krpene lutkice i to je dalje druge. Druga priča potpuno. Bukvalno, ovo vam je azbuka koju morate da znate ako imate štene. Da. I sad, jer se već spava. Već se spava. Danas smo baš dosta radili, baš se umorila. A moramo da snimamo, da kažemo, i ovo video za vas. Jednostavno da vam poklonimo jednostavno dosta novih korisnih informacija baš sad na jednom mestu. Ali generalno, sve ovo štencima, baš smo pričali u našem kursu koji smo izbacili tokom 2020. godine. Jedna velika nova za vas. Jes, nije velika nova, mislim, znaju već za taj kurs Ne udare štene. Da. Koji smo izbacili i kome smo baš prošli sve ove bitne stvari ko štenete, zašto se neke stvari radi, zašto da nagrađujete, sa čim nagrađujete, ali... Pored toga... Ali smo smislili da kažemo da vas iznenadimo. Ja sam rekla novost u smislu da vas iznenadimo. Pa, izvinim. Kao novogodišnje, da kažemo, iznenađenje. A, pored tog kursa, velika novost koju Marija, samo što se malkice ne izvanula, da. Malo je falilo, jeste da smo pripremili za vas još dva potpuno nova kursa. Ta dva potpuno nova kursa jesu, da kažemo, fokus. Pričali smo o fokusu toliko. Ja mislim da svaki drugi video, svaki put pomenemo fokus, a vi nama kažete, a zašto nam ne kažete, zašto ne kažete? Neke stvari morate vi sami da radite sa psom, i da, a pre svega moramo da vam pokažemo individualno kako i šta. Mi smo u našem kursu pripremili, da kažemo, nekoliko demonstratora, gde smo bukvalno uvodili psa u određene od te određene podlože i pokazivali vam kako i šta. I markirali određena ponašanja sa komandama. Da. Sve ove, da kažemo, stvari koje mi radimo sa fokusom, jesu zapravo igrice. Igrice povezanosti vas i vašeg psa. Vaš pas provodi, da kažemo, gotovo štene, kad imate, provodi najviše vremena sa vama. To je period kada se on vezuje za vas. I on će vas slušati besprekorno u kući. Ali vi morate da budete interesantni vašem štenetu i napolju, tačnije vašem psu kasnije i napolju. Da bi bili interesantni vašem psu napolju, morate da ga jednostavno zainteresujete i da napravite, da kažemo, čvrstu povezanost koja će biti jaka i napolju. Ne samo unutra, nego i napolju kada vidimo druge ometače, druge ptice ili druge dešavanja. Ako vi niste interesantni vašem psu, vaš pas nikad neće obraćati pažnju na vas. Ili, na primjer, situacija, Nikola nije spomenuo, šta ako se desi da slučajno se vaš pas izvuči iz ogrlice ili iz rama na sred pešačkog prelaza? Taj fokus vam može biti od velike... Upravo to što Marija kaže, taj fokus je, da kažem, ključ svega, bitno je da ga vežbate, a ovaj kurs, bukvalno, krenuli smo od početka, upravo osnovnih to vežbica, šta vam je sve potrebno, a verujte mi, nekada i 5 minuta dnevno napravi veliku razliku, tako je, Jovanka? Mislim da si ona složila da pravi veliku razliku i vidjet ćete koliko kroz par dana vaš pas će više obraćati na vas. Pogotovo ovaj kurs nije samo za štence, ovaj kurs je i za starije pse. Znači nemojte da oklevate ako imate i starijeg psa, zato što će vam takođe pomoći kod starijeg psa. Sve može da se nauči bez obzira da vaš pas ima i godinu dana ili dve godine. Nikad nije kasno i nikad vaš pas nije preterano star, da kažemo, previše star. Jedina razlika jeste što, kao što smo rekli, štenci, prazna tablica, a vaš pas posle 7. meseca već ima ustaljene rutine, navike i ponašanja. Da bi ta ponašanja, da kažemo, promenili, modifikovali, potrebno je vreme. Jedini način, da kažemo, da ga modifikujemo jeste ponavljanje i ponavljanje i ponavljanje. I nije isto kad radite sa štenetom, kome pokažete 2-3 puta i samo nastavite da vežbate, ili kad radite sa starijim psom, kome je potrebno pola sata do sat, nekad i dva dana, jednostavno samo uvođenja u smisao treniranja ovih nekih vežbica. Neću puno da dužim, to je jedan kurs. A drugi kurs koji smo pripremili jeste i koji obuhvata celokupnu obuku, da kažemo, da, gotovo sve naše časove na jednome mestu. Sve vežbice fokusa, osnovne komande kao što su sed i lezi, ali vidjet ćete još to sve u sadržaju, tako je, Jovanka. Ovo je velik kurs namenjen za sve vas.
Ceo sadržaj možete pogledati u linku koji ćemo ostaviti dole. Želimo, pre svega, da vam poželimo srećnu novu godinu. Želimo vam puno zdravlja, sreće, veselja. Želimo da vam ova nova godina bude milion puta bolja nego ova prošla, kao što želimo i svakom čovjeku na planetu bude milion puta bolja nego ova prošla, da se nikad ne ponovi. Želimo vam puno sreće, zdravlja, radosti sa vašim četvronožnim drugarima. Ne zaboravite, srećan pas. Srećna porodica. Naš glavni moto. Zapratite nas na Instagramu, Facebooku, gde pišemo također dosta novih tema i pišemo dosta interesantnih stvari, tako da ne propustite te društvene mreže. Mi se vidimo sa sljedećim klipom u novoj godini. Do tad, živeli. Ćao! Ćao!